Košarkaši Pirota doživjeli su prošle nedelje neugodan poraz u Užicu. Priliku za popravni imaju već sutra. U hali Kej gostuje Novajlija u Ligi Dunav iz Novih Banovaca. Reč je o izuzetno iskusnoj, samim tim i neugodnoj ekipi. Sastavljao od pre svega od iskusnih igrača, momaka koji su svima nama poznati više iz igre 3 na 3, basket 3 na 3, pre svega mislim na Majstorovića. Vuković i Dugošija Marko su zajedno igrali pre par godina u zemunskoj mladosti. U poslednjih godina igraju aktivnije 3 na 3, ove godine su bili prvaci države, tako da sigurno nas očekuje jedna ekipa koja će dosta da forsira tu neku igru 1 na 1 i na licem i leđima. Teško je, jako je teško da se uspostave neke principe odbrane napada, ali evo, potrudit ćemo se da probamo, naravno, pred našom publikom. Nadam se da će doći u velikom broju da probamo da pobedimo. Novajlija u našem timu, Nemanja Nenadić, poziva navijače da im pomognu u ovom veoma važnom susretu. Pre svega, veliki vetar u leđe, kao što je rekao trener Mihajlo, daje nam publika. Sutra isto ih pozivam da dođu u što većem broju, pošto ima dosta mladih igrača u ekipi, značila nam ona. I mislim da uz 100% na parketu možemo da dođemo do pobede. Prvi utisak iz Pirota je to ono što si očekivao, kako ti se čini klub, grad? Pa prvi utisci iz Pirota su odlični, ja sam prezadovoljan. Grad kao grad je interesantan i zanimljiv. Ali pre svega da ne zaboravimo zašto smo došli ovde, došli smo da igramo košarku i naravno da pobeđujemo. Susret košarkaški klub Pirot Dunav igra se sutra u hali Kej od 20 sati i 15 minuta. Snimak celog toka utakmice je na programu televizije Pirot u nedelju od 21:10. Naš klub u mlađim kategorijama ima čak 7 takmičarskih selekcija. U sklopu priprema za novu sezonu u Pirotu će sutra biti održan međunarodni turnir u pionirskoj konkurenciji. Sada imamo turnir pionirski mali gde nam gostuje iz Sofije ekipa CSKA i iz Niša Konstantin i igraćemo u subotu od 11 pa do 5 sati tri utakmice, da, svako sa svakim u hali Kej. Pa želimo da pozovemo i vas da to malo ispratite zajedno sa nama i publiku da dođe da pogleda našu decu. Prvenstva svih mlađih selekcija košarkaškog kluba Pirot počinju 24. oktobra.